osjećaj, gube silu, ne znam zašto, izmišljaju, lažu. Ja govorim i... Zašto ste nju pustili? Zašto ste nju pustili? Zato što je rekao da stanete? Ne, nije rekao da je stanar, nego rekao da ide piti kao. Ja ne znam, ja ne znam, ona je... Gospodo radi probleme, izlazi iznutra i unutar štićenog prostora koji je ograđen, izlazi van i viče, razumijete me, i sad više ne možemo da tu... Mi nemamo ništa s njom, mi nemamo ti tu 10 minuta uredno, mi čekamo i želimo ući na čaj sa prijateljima koji su već nade. Ovaj prostor je prijerno gledeće za kretali građana. Što je to? Kako je to država? Vi ste pustili. U kojoj članku? U kojoj članku zakona ne možemo? Članak 51 zakona policije poslava iz oblastima, razumijete me. Ne mogu ući u kafić i proći cestom. Ovo je znači... Zovite vlasnika kafića. Znači, naši prijatelji su svi unutra, a mi ne možemo ići. Ja sam rekao zakonski članak koji znači stoji i to je to. Koji, reci to u medijima, koji zakon je njih pustio unutra sada. Da prišekamo kulturno smo čekali, kad su ljudi izašli sa rekli da ćemo moći ući unutra, ljudi su izašli i sad smutili. Da čisto je življavanje, ništa drugo. Kako je to došao? Što je to? Krivo, ste stavili ograde? Ne, zovi Ivanu, man. Čekajte, šta je bilo? Možda nismo se skužili. Šta je? Puštali su kafić unutra. Znači ovaj nas ne pušta, da se mi da čekamo tu. Puštali su ljudi nas. Izađu, da ćemo moći ući, je gužva, ljudi su izašli i nisu nas pustili. I dalje čekamo, i dalje smo strpili. I samo vidimo silu koja se iživljava i ništa drugo. Molimo, držite razmak 2 metra. 2 metra razmaka. Šta?